mislim da ima puno mladih koji su odlični studenti, koji su završili fakultete, koji nemaju posao, hoću da im dam šansu da rade u najjačem ministarstvu u vladi, najodgovornijem, kako bi pomogli da zajedno dođemo do što bolje finansijske situacije u budućnosti. I želim na kraju da vam uputim jednu ličnu poruku. Da biste uspeli u životu, vi već imate znanje, imate upornost. Ne smete da se plašite nikakve prepreke i trebate slobodno da date mašti na volju. Ono što zamislite u svom životu da možete uraditi, bez obzira što će vam okruženje spočitavati da ste suviše ambiciozni, da želite nešto što drugi nisu uspeli pre vas, što će vam zavideti kada napravite taj uspeh, bez obzira što će vas tapšati po ramenu na prvi pogled, a sutra će prepričavati razne stvari o vama. Samo gurajte napred, nemojte da se osvrćete na okolinu, jer okolina će o vama govoriti dobro kada vide vaše rezultate i bitno je da znate da za Srbiju vi ste najvažniji. Bez vašeg znanja, vašeg rada i vašeg dela u budućnosti kad završite fakultete, Srbija ne bi mogla da bude jaka država. Zato vas podržavamo, želimo puno sreće, ali sve od vas samih zavisi napred i želim da se što pre vratite sa novim znanjem da pomognete da Srbija bude bolja.